Marina, drago mi je i dobrodošli nazad na Refresh Tube kanal. Danas sam htjela s vama da uporedim nešto, a to je kako smo se mi ponašali kao deca u školi, a kako se ponašamo sada kao tinejdžeri. Da budemo iskreni, ima razlike. Znači, ima razlike. Iako smo mi tehnički i dalje deca, neke stvari jednostavno ne radimo kao pre. Tako da, bez daljeg zadržavanja, da krenemo sa par primjera koji će dokazati koja je razlika između nas kao deca vs nas kao tinejdžera. Prvi primjer, domaći. Kad smo bili mali, jedno smo čekali da dođemo kući, da uradimo domaći, da impresiramo učiteljicu, da nam bude ponosna što mi radimo, što smo učili i što da radimo domaći i sve ostalo. I radili smo sve na vreme, nikad nismo kasnili, a sada, brate mili, ili zaboraviš, ili nećeš da uradiš, uradiš 5 minuta nego što uđeš u učionicu, onako ulaziš, držiš svesku, kao prepisuješ i dalje ulaziš u učionicu. Jednostavno, mrzina se da se trudimo. Znala da pročitam. Rekla mi je, bravo, Catherine, you are so good at English. Svima za večeru. A, super, obožavam to. Ali, mama, ja moram prvo da učim. Imam kontrol iz matematike i imam diktat iz srpskog sutra. Moram da dobijem 5, bez greške. Znam, dobiću 5 i biti super. Dobro, znači prvo ću da radim domaći, pa ću onda da jedem, pa onda gledamo Suđer Boba i onda idemo da spavamo, da? Važi, kao i uvek. Idem da učim. Knjige na 100. I ajmo. Da krenem prvo sa srpskim, to mi je bitnije da dobijem 5. Super, sve sam naučila. Pa bravo, Katarina, tačno bi sebe sad častila nečim. Mama, donesi mi Coca-Colu. Super, stvarno svaka mi čast. Super, super, sad ću da krenem... ali ja bih mogla da naučim još jednu lekciju. Unapred kao. Pa da, ona će misliti, Bože, kako pametno dijete. Kako sam pametna. Naučila sam i sljedeću lekciju, sve je gotovo. A, radi mi se još nešto. Ne znam što da radim, nemam više ništa za domaći. Kaj bi se lako ova škola. You look that much, oh baby, you should go love yourself. Oh, mrtav dan, mrtav dan. Šta imam za sutra, ne mogu stvarno sada da učim, ne mogu, znaš kako sam lijepom onako raspoloženju, da pevam, sva sam srećna jednom redu dana, pa mani me da se malo odmorim, stvarno, ne znam, šta imam domaći neki nešto, joo. E, Bože, što, ko me tera da upišem ovu srednju školu? Jo, Bože, smo imali nešto za danas? Domaći, joo. Nemoj da će mi kjeca, nemoj. Daj da prepišem, matori, molim te, znači, Bog te blagoslovio, samo mi daj da prepišem. Mi smo ovo radili. E, da, sećam se, da. Aha, dobro, razumijem, dobro, sad ću da prepišem to. Spasio si me, brate, hvala ti, znači, sljedeći put ću da uradim domaći, stvarno, ovaj put sam skroz zaboravila, ali majke mi, skroz sam zaboravila. Naravno, profesorka, kako da nemam, oh, ispala mi hemijska istina, znači, i naravno, imam domaći, Bože, kako da nemam, Bože, profesorka, vi mislite, ja zaboravim, nikad to da vam ne pade na pamet. Pod 2. Kontroli, ili prepisivanje na kontrolu. Kao deca, ne daj Bože da prepisujem, ne daj Bože, evo, ja, ako sam ja u životu kao dete prepisivala, Bože me sačuvaj, iskreno. A sada jednostavno nekada naučiš nešto, ne stigneš, nešto ti nije bilo jasno, mrzao te da naučiš iskreno. Tako da nekada jednostavno možeš da se snađeš. Iako to nije dobro, pošto profesor može da te uhvati, znači bukvalno možeš da zezneš skroz situaciju. Tako da, da vidimo kako to izgleda. Kontrolni, dobro, ovo sam učila, ovo znam. Preslišavala me juče Milena i njena mama i moja mama su bile na kafi i preslišavale su nas. Mi ovo znamo, uspjet ćemo. Sme čule, svi ćemo lijepo da uradimo kontrolni i oduševit ćemo razrednu. Tačno, ovo nije tačno. Pa nemojte da prepisujete, to nije lijepo. Tako. Tako, izvinite se, treba. Moramo pravedno da radimo. Učiteljice, ja sam završila, sve sam napisala, sve. Ovo je bio prelak kontrolni zadatak, hvala vam puno što nas učite. Što će nam toliko papira, profesorka? Ovdje imam minimum 12, jel znaš? Ovdje još 5. Pa eto, mogu knjigu da sastavim, roman da napišem. Čemu to, profesorka? A, kontni plan.
A profesorka, mislim, nju ništa baš nije jasno, nemam pojma. Par dana sam bila onako, baš nešto nisam bila raspoložena. Nonstop sam bila glada, neki PMS, nešto, ne znam, sve sam bila nikakva. Ja nisam stvarno stigla ovo da naučim, jer smo mogli vidjeti realno da ostavimo ovaj kontrolni za preko sutra. Imamo čas taman, imamo dvočas, možemo da stignemo taman. Ne može, ne može. Matija, znaš ti ovo? Aj, reci mi da znaš. Eto, niko ništa ne zna. Na kraju si dobio petice, pa da. Sve mi je jasno, sve mi je već viđeno, standard. Aha, dobro, znači, pa ja se toga sećam. Nina, prosvetlila si me. Sad ću da uradim. Evo kako ovo ide, kako ovo ide, Maja, kako sam, jao. Miloše, da li ti znaš to? Ne znaš, niko ne zna, jao Bože. Neću ništa da diram. Pa nije, samo sam ga ovako nešto pitao, ali ću zvim. Ne bih ja prepisao. Šta, Nikola, jeste uzeli rad? Zašto? Što je prepisivao i šta ste sad? Jedan, ne? Dao mu jedan, brate. I šta je jedan zaključeno? Neće više da prepisivao. Ajde, nema veze. Ovo što sam radila, bit će to četvorka pa ću da popravim. Ili trojka, ne znam šta bude. Ili može da se popravi, ili da? Dobro. Bolje to nego, ne mogu više da prepisam. Stvarno, nije to. Realno nije dobro. Ajde, Nina, samo još peto pitanje, to je to. I pod 3, pribor za školu. Kad se približava septembar, gotovo leto, sve super. Kreću reklame, onim torbama, gumicama, sve onako olovke, one, znači sve ću to da imam. Ide jedna čega onda u prodavnicu da kupim sve to. Znači, akcije super, ne super, ekstra. Ja ću to kupim iako je na akciji, iako nije na akciji. Kupit ću i ono što mi treba i ono što mi ne treba. Jer sam dete i hoću da imam i lepak i glinu i tempere u torbi, iako to neću koristiti. A sada, pošto nam je i budžet malo manji, pošto realno roditeljima se ne bacaju toliko pare na nas i na stvari koje nama ne trebaju, imamo taj pribor. Dečiji vs. tinejdžerski. Ne znam gdje su mi one bojice. Ako budemo bojili, treba i voštare da uzmem, vodene boje, ovu moju pjernicu da sve ću sad knjige da stavim. Da sve lijepo bude. Imam najljepše sleske u odeljenju. Bukvalno niko nema ovakve sleske, znači svaka mi čast, super. Biću najpopularniji ako imam najbolje sveske. Pa to je super. Jedna čekam da Marija vidi kakve sveske imam. Biću mi najbolj drugarica. E, idemo! A da, novi ranac, ma kupila sam ga da mi se slaže uz onu i ovu jaknu, baš onako slatko, baš rozikasto lijepo. Potom peče svesaka, znači danas, ja ne znam šta je danas bilo pa sam toliko trebala da nosim. I fasciklu sam ponula, pazi! Ovo nekih kurasa, nešto ne znam, stvarno, stvarno sam možda dobro jadam. Jo, šta još imam ovdje? Naravno, traka za kosu. Puna pernica, naravno, znači... Dve koje jedva rada, ne znam čemu ovo služi, vjerojatno mi neki raspad još. I evo, eventualno imam ovu kao grafitnu ovako, ne znam, vidite. Naravno, to imam ako treba da se piše kao olovkom, a ne hemijskom, znači to imam tu. Eventualno, ako bude trebalo nešto, bože sačuva neko belo nešto, da ću to odmaše i boga mi ja na konju, zar ne? I to je bilo to za video, nam sam se dopao. Ako jeste, obavezno, kliknite to like dugme, obavezno. I subscribe dugme, ako se već niste, subscribe voli na ovaj kanal. A ako želite još mojih skečeva, idite slobodno na moj kanal koji se nalazi dole u opisu, zovem se Katarina Bugarin. I slobodno pogledajte moj kanal, pošto ima dosta skečeva i možete da se nasmijete. Ako hoćete drugi deo ovog videa, pošto realno ima stvarno dosta primjera, tako da ako hoćete drugi deo, pišite u komentarima, ja ću to da uzmem u obzir i možda snimim drugi deo. To je bilo to, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!